Nedavno završeni jubilarni 25. salon knjige i grafike u Pirotu opravdao je očekivanje posetilaca i izlagača, ali i organizatora, kaže za televiziju Pirot Bojana Ćirić, direktorka Narodne biblioteke. Činjenica da sajam u kontinuitetu traje toliko godina potvrđuje da Piroćanci vole knjigu i ovaj praznik posvećen knjizi. 25. salon jubilarni, najveća svetkovina pisane reči, samo moram da kažem da novom jubileju mogu da pozavide mnogi gradovi, jer 25 godina da traje jedna svetkovina koja je posvećena knjizi u stvari pokazuje da smo mi prepoznali značaj knjige i pravih vrednosti i da se uvek knjizi i vraćamo. S obzirom da smo u biblioteci i da imamo konstantno kontakt sa korisnicima, otprilike znamo šta je ono što bi oni voleli da vide na salonu, kad su pisci u pitanju, a šta bi voleli da vide od knjiga u biblioteci. Jeste da sada postoji i knjižare, da postoji online kupovina, ali jedan sajam knjiga i tu atmosferu na sajmu ništa ne može da zameni. Kad su pisci u pitanju, birali smo one koji su najnagrađivaniji ili koji su u skore vreme dobili nagradu, kao što je i Vladan Matijević koji je otvorio salon, koji je dobio nagradu Beogradski pobednik za roman Pakrac. Ali sa druge strane tu je i Vladimir Pištalo koji je i dobitnik Dinove nagrade i koji je, ne znam, upravnik Narodne biblioteke Srbije, tako da je zadovoljstvo bilo dvostruko. Posebno mesto na sajmu imali su najmlađi koji se tradicionalno druže sa dečijim piscima. U ponudi i ove godine izvanredna dečija izdanja različitih izdavača, ali i neke novine. Uspostavili smo saradnju sa okrugom, tako da je iz okruga da su dolazila deca organizovanim prevozom 8. i 9. kad su bili dečji dani, hala je tada zaista bila puna i negujući tu najmlađu publiku, mi u stvari stvaramo i tu tradiciju, jer deca treba da nastave samu knjiga. Sutra oni bi trebali to da organizuju, tako da na njima sve i ostaje i zaista se trudimo da pre svega kod najmlađe čitalačke publike negujemo tu neku tradiciju, tu kulturu prema knjizi. Ovo je ujedno bila i prilika da obogatimo fond biblioteke novim naslovima, kaže Ćirićeva. Pratimo potrebe naših korisnika i tako nabavljamo knjige. Najveći broj knjiga kupljen je za dečije odeljenje, ističe direktorka biblioteke. Zaista smo se trudili da sve ono što nam nedostaje ili što je novo da nabavimo, fokusirali smo se u ovom trenutku bili na lektiru, zato što je lektira nije bila u najboljem stanju i želeli smo da tu građu obnovimo i da kasnije učenicima ponudimo zaista lepu knjigu, pa ja verujem da i od samih korica, jer isto je to kakva je knjiga, zavisi koliko će oni u njoj uživati. Tako da smo se uglavnom fokusirali na lektiru ove godine, fokusirali smo se na popularnu psihologiju i nezaobilazne su dečije odeljenje. Pored realizacije programa za ovu godinu, u maju i junu biblioteku očekuje veliki posao preseljenja u Dom vojske u renovirane prostorije. Biblioteka će imati na raspolaganju 950 metara kvadratnih dobro osmišljenog i operativnog prostora, kaže Ćirićeva. Dodaje da će im u Domu vojske biti dostupna i mala sala koja će im olakšati organizovanje različitih vrsta programa.